Imamo sada jednu malu rubriku koja se zove Intimne kuglice. Jedva sam čekala. Ja nisam ih poneo. Ali imam ih ja. Za sve? Evo ih tu. Da, za sve. Dezinfikovano. Male, vulgarna ti emisija. Ajde, ajde. Ne moram da pijem ništa. Ništa ne piješ, ali imaš neke druge stvari što moraš da radiš. Sa intimnim kuglicama. Ne, ne. Ne, ne. Vrlo je simpatično. Sam sam večera zato što je Tijana na svadbi na kojoj si ti. Mislim da se napila. Mislim da je sad na ispiranju, ali samo da se oporavi do sljedećeg utorka, štaremo takav je život. Ti, možeš ti da kreneš. Gledaj sad ovo. Molim vas, režija, izbacite 4 pitanja za Aleksandru. Ovako, možeš dobiti jedno od ova 4 pitanja. Prvo je Tuča u baru, drugo je Ceci ili Brena, mada si to već odgovorila. Drugo je Milica ili Ana i 4 da sam muško. Ali ovako. Evo, Ceci ili Brena. Ne, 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 izvlačiš. Koju kuglicu izvučeš, da to pita, odgovaraš. Pokaži u kameru kao da je loto. 4. Da vidim, je li 4? 4 jeste, 4 vrati. Da sam muško. Da sam muško na jedan dan, koju poznatu ženu sa domaće estrade bi prvo startovala? Možeš vratiti kuglicu. Pa sigurno se nekad razmišljala da sam muško šta bi. Mislim, kao, uradila. Evo razmišljam. Kao žena, ženi, koja se tebi dopade? Evo razmišljam. Evo. Ko će se dopade kako izgleda? Ceka Sabljić. To je dobar odgovor. Ti bi startovala Aleksandru Prijić. Sam u sebi. Bog ti isto koji ja. Da sam žensko. Ne bih sebe. Ok, hvala, da se ne upućem. U redu je. Dala si tačan odgovor. Da nisi odgovorila, morala bi da odrepuješ nešto. Da odrepujem, nije mi ni to problem. Jer znaš da repuješ? Pa ne znam. Ali znaš, aj baci nešto od Nuće ili Bojaže. Ojoko, joko, al sam se naroko, od kad sam video tvoje crno oko, prošle godine pijem ne znam koliko, od kad te nema viski zalijem sa vodko. Znam sve njih odgovor. Ej, ali čekaj, odgovor je to. Samo repu. Ne, ne, ajde, opet to narodnjačke. To bio dobar narodnjak. Pa kako? Oj, oko, oko, da, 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 topi more, grope se pogodi. Pa to je to. Naravno. Gori more, tope se plani. Da, pa eto tako bi bilo. Tužba. Bokić je na engleskom. Boki, ti pevaš svakog engleskog. Ok, idemo Boki hrupno. Molim vas, pitanja za Bokija su u opticaju sljedeća. Aleksandar, ti možeš dodati časa. Vidiš, imam čak i logo Ameđišo, baš da se otvorili. Čekaj, samo se pojaviš ti u ekranu s pitanjima. Čekaj, prvo vidi pitanja. Nerviranje u bendu, 2 luda obožavateljka, 3 beer fest i 4 bračna sekiracija. Razumio sam 2 luda obožavateljka. Šta sad? Izvuci. Idemo. Dva luda obožavateljka. Pitanje koje izvlačiš je... Broj 4. Broj 4. Ili samo 4 imate u stvari? Pa samo 4. Nije baš tako. Pitanje je, šta te najviše nervira kod tvoje supruge Aleksandre? Zato što sve u posljednje vrijeme nešto mora. Sve se nešto mora. Moramo, moramo, ono, moramo. Dobro, znaš kako? Moramo. Drugo stanje, malo hormoni rade jače i normalno sve se mora. Znači, tebe kod nje nervira samo što se sve mora? Nešto se, na primjer, kada je neka situacija, kao to mora sad odmah da se završi. Dobro. A ja volim onako laganije to sve. Dobro, imam samo jedno pitanje. Koliko se popilo piva na snimanju vašeg spota? Ja sam čuo da, Ko je pio pivo? Aleksandra. Ma šta smo popili 2-3 piva možda? 2-3 gajbe samo. A to kad smo završili. Kad je bio kraj spota? Da, da. A to je Filip bio inicijator. Nije Filip za njoj pomogao zato što se ona opusti kad popije pivo. Znaš kako, donese hladno pivo na kvarno kad se završi. A ti baš ne voliš pivo. A ne volimo i onda znaš kako. Nataramo se. A onda je napravio neku strašnu pjesmu, kaže, tad mu je došla inspiracija, a onda je ona apila tu pjesmu. Sad imam odgovor na ono pitanje. Znaš kad ti novinar mi često postoje pitanje, kaže, je li postoji neka pjesma zbog koje se kajao što nisi uzao ili ne znam, što nisi otpio. Evo, postoji upravo sad ova. Koju sam tek večeras čuo, koja će se naći na njenom albumu. Filip je radio nekako po mom senzibilitetu i meni se mnogo dopala pjesma i onako čini mi se na prvu. Ja sad ne razumijem, tvoja pjesma za tvoj novi album. A bit će za njen novi album, da. Jer niste na tebi već na letu izlazi novi album?
Da, da. Ne, nego imala sreće da je bila tu kad je on pravio pjesmu. Da, pošto nisi došao na pivo i eto pesmu za čas. Pa ko me zvao? Ja moram da te zovem. Ne, super, to sve se tako dobro dešava. Ti sam, Boki, budi seksi. Da ja izvučem za Mirku. Za Mirku. Mirku, Mirka ima 4 pitanja u opticaju. No i 4. Pa stvarno znam što 4 posljedno pokazati da ima od 1, 2, 3, 4 stvarno. Ja mislim da je glupo da ja broj 4 izvučem. Prvo ovako, pa... Ja ću 4 sigurno. Ovako, izgovor za seks, loša majka, najjadniji izgovor i prepiska. Izvoli. Nemoj da gledaš u publice. Ima teža pitanja. Pa teža su. Ali šta te spremam kasnije u toku emisije za Mirku? Pitanje broj 3. Najjadniji izgovor. Da vidimo. Navedi Vujadinov najjadniji izgovor kad se vadio iz nekog problema. Ima ih dosta. Ali pamtiš neki ono kao da je baš i tebe oduševio koliko je bilo jadno da moraš da mu oprostiš. Znaš, kad je baš nešto jadno, moraš da prihvatiš. Pa to se često dešava, jer on isto tako svašta nešto mora van kuće da radi. Baš van kuće svašta mora da radi. Od ujutru do uveče svašta mora da radi. Imam jednog takvog. Da. I onda su genijalni ti izgovori zašto je to morao da uradi. Nisam ja, ja sam baš hteo da krenem, ali nisu mi dali. Morao sam da ispoštujem. On koliko poštuje, ja mislim da nema čoveka koji toliko poštuje na celoj zemaljskoj kugli. Pa onda kad mi kaže, ne znam, idem na piće i onda dođe u zlo neko doba, ja kažem, pa piće je, odeš u kafić, popiješ, on kaže, a šta radiš u diskoteci nego piješ piće? Pa bio sam dalje da pijem piće, na primjer. Tako da svašta to ima. Piti piće je jedna radnja koja traje, realno. Da, da. A za mene idem da popijem piće, sedneš u kafić i vratiš se kući. A ne da to piješ i piješ. A ja ako krenem pivo... Ne s tim gajbama, ja nisam ta s gajbama, ja sam ona što završi odmah i ide kući. Kasnije, pošto i gledalci, ja moram da kažem malo kasnije, tek se zagrejamo, stavit ćemo na test Aleksandru Prilić koliki je poznavalac piva. Ne, da se razumemo, ja pijem samo Heineken. Da se razumemo, ne možeš da me uhvatiš sada tu. Mešaj Mirka da ja mogu da... Ok, dobro, pa, ali znači možeš da prepoznaš, ali možeš da prepoznaš ako nije to. Ovo, pustiš ovo, nešto malo. Znači, po ukusu, to ću vidim. Da, to mogu. U redu. A sada, veliki Milan Vasić dobija sljedeća 4 pitanja. To su, potencijalno... Brenna ili Ceca? Andrija ili Kalinić? Evo, ovako, super. Šta mi je ovo trebalo? Što znači? Aleksandra ili Mirka i honorar. Izvuci te. Ovi četir, nemojte. Broj 3. Ne, izvadi. Šalim, sajde, evo neki zvuči. Ajde, prvo ne. Ajde, ajde, sad. I bit će i ovo, pa mora čak. Izvini. Koja je više po tvojom ukusu kada je fizički izgled u pitanju? Izvini. Mirka ili Aleksandra? Bio mi u serijama i tata. Ne, ovo je baš kostka. Bio mi u serijama i dečko. Nemoj. Ne moraš. Nisam izlačio jasno. Evo, ne. Izašao ti je pitanje, druže. Kada je fizički izgled u pitanju, ko je više po tvom ukusu, Mirka ili Aleksandra? Brate, top su obe. Možda njena glava... Top su, stvarno su prezgodne jedna i druga. Ne možeš da odvojiš ovo ti ovo. I lepe su i zgodne obe. Ne možeš da odvojiš. Pa ja uvek tako. Ne, ozbiljno, prosto je... Dobro, da si ti muško, koji bi ribu prvo startao? Po kojoj je prvo... Ne, da si muško, da si muško. Koju prvo vidiš? Ovo nije tačan odgovor. Ne, kako nije tačan odgovor? Čekaj, daću ti posle... Odgovorio sam ti sve. Čekaj, daću u pitanje broj 1, pošto sam sam sebi asistent večeras. Pošto... Ćao, Milanče, što radiš, kako si, kako ide život? Milanče, sedi s harmonikom, sad ću doletio da napravi haos. Vidi, brate, nisi odgovorio. Daću ti šansu, drži ovo. Šta je, brate? Nemoj da otvaraš. Ja sam realno dala glup odgovor za sebe, ali ne moram. Nisi dala. Dala si, Saša. Daj pitanje broj 1. Poznaš šta je sad. Za Milana. Vidim da li može da se izvuče iz ovog sačka da možeš da otvaraš. Pitanje broj 1 za Milana. Imaš samo jedan pojas za spasavanje u moru pri snažnoj luji dave se. Andrija Milošević i Milan Kalinić. Kome bacaš taj pojas? Ko zna koje bi pitanje... Jedan pojas, dva života. Svi su mogli da odgovore. Su daj ne, ali šta se odgovore? Pustio bih da se udave obojice. Jer Bože da neće izdavati. To je stvarno možda i najbolje. Ne bi se spasio ja, pa ozbiljno. Pa ne, ti si spašen. Čekaj, ti si spašen i imaš jedan pojas, obojice se uvodi. A udavio bih obojice, šta sam? Ali glupo je posle kako da objasniš što si jednog izvuk. Pa nisam izvukao ni jednog. Pa da li da izvučeš Andriju, šta kažeš Kaliniću ili obrnuto?
Dobro, pravili biste svi da se to nije desilo. Šta li mu je ovo? Jer smeš da pojedeš to što se nalazi ispod toga. Ne, braj, onda bi evo. Ajde, spasio bi Kalinić, igra predstavu sa njim sad, poslednji otak Kalinića sad. Volim ih obojicu, ali... A pogledaj šta sam ti stavio, jer je otvori, čoveče. Udavio mi ih obojicu. Sa malo čokolade stavio, budem čovjek, otvaramo sezonu, možete se poslužiti. Vidiš kakvi su... Vidiš kako je dobro kad daviš ljude. Pa da, eto, daviš... Ja sam ti rekla samo da ne idem i ne pijem. Pa ja sam ja rekao da repo, jesi repala? Hoću neku čokoladu. Jesi pila ne? Znači, sad samo s tobom u emisijama. Nema da se jede, da se pije, nego se repuje. Svako se ogovaram, zato što Aleksandra ima dobar razlog zašto to ne sme da radi, tako da nema veze. Dobro. Znači, molim vas. Evo, zagrcu se, da je polako s tim teškim odgovorima. Ne idu s pivo.